Horizont sudne epizoda 4, teška istina. Uvodna scena, porodica Petrović okupljena oko stola. Na stolu leže dokumenti otkriveni u pećini. Atmosfera je napeta. Istina o Dimitrijevoj prošlosti je konačno otkrivena. Dokumenti pronađeni u skrivenoj pećini otkrivaju da je Dimitrije bio deo tajne misije tokom rata. Misije koja je imala dalekosežne posljedice i uključivala skriveno blago. Ali ovo blago nije zlato ili dragulje, već nešto mnogo vrednije i opasnije. Scena se menja, Petar čita naglas iz dokumenata. Jelena je šokirana, a Marko pokušava da shvati obim otkrića. Dokument govori o tajnom skladištu oružja, skrivenom negde u ovim planinama. Oružje koje je trebalo da bude uništeno, ali nikada nije. O Bože, zašto nam nije rekao? Scena se menja. Gospodin Ilić se neočekivano pojavljuje u njihovoj kući. Njegovo lice je hladno i bezizražajno. Glas naratora. Pojava gospodina Ilića baca novu senku na celu situaciju. Njegove prave namere postaju jasne. On nije samo bivši prijatelj Dimitrija, već deo iste tajne, deo iste opasne igre. Gospodin Ilić, znao sam da ćete na kraju pronaći kartu. Sada je vreme da podelimo blago ili da se suočimo sa posljedicama. Scena se menja. Petar odbija saradnju sa gospodinom Ilićem. On odlučuje da uništi oružje i zaštiti svoju porodicu. Neću da sarađujem sa tobom, Iliću. Ovo oružje neće pasti u pogrešne ruke. Uništit ćemo ga. Scena se menja. Petar, Marko i Jelena kreću u opasnu misiju uništavanja oružja. Put je pun prepreka i opasnosti. Glas naratora. Put do skladišta oružja je opasan i pun neizvesnosti. Moraju da se suoče sa Ilićevim ljudima, koji će učiniti sve da spreče uništavanje oružja. Borba za pravdu i za budućnost svoje porodice tek počinje. Scena se menja. Napeta scena borbe između Petra i Ilićevih ljudi. Marko i Jelena pokušavaju da im pomognu. Petar pokazuje hrabrost i spretnost nasleđenu od oca. On se bori za ono u šta veruje, za svoju porodicu i za budućnost. Ali cena slobode može biti velika. Scena se menja. Petar, Marko i Jelena uspevaju da unište oružje. Ali cena je visoka. Ilić beži, ali obećava osvetu. Oružje je uništeno, ali opasnost nije prošla. Ilić je pobegao, ali obećao osvetu. Porodica Petrović je spasila svoju zemlju od potencijalne katastrofe, ali njihova borba se nastavlja. Završna scena. Porodica Petrović gleda u horizont, pun nade i straha. Glas naratora. Horizont sudbine je i dalje neizvestan. Šta će se desiti dalje? Hoće li Ilić ispuniti svoju pretnju? Nastavak sledi.